žene lovci. Ogromna većina lovaca u našoj zemlji su muškarci, ali se ovim hobijem bavi i nekoliko desetina dama. Zato se u organizaciji Lovačkog saveza Srbije još od 2001. svake godine organizuje tradicionalni sabor žena lovaca. Ovoga ih je puta na skup došlo desetak, a sve koleginice su srdačno i domaćinski dočekali smederevski lovci. Oni su se pokazali kao pravi kavaljeri koji vode računa o svemu, pa i o tome da se dame, uprkos klizavoj podlozi, bezbedno ukrcaju na čamac sa kabinom, kojim će krenuti u lov na divlje patke. U plitkim plavnim zonama Dunava oko Smedereva ima mnogo pataka, pa uz povoljne vremenske uslove, žene lovci mogu da se nadaju uspehu. Dok se komforno plovilo približava lokaciji na kojoj će se usidriti radi dočeka pataka na preletu, one iskusnije u ovoj vrsti lova pažljivo osmatraju teren. Aktivan lovac. Šta kaže muž na sve to? Pa i muž je isto 26-27 i sin je jedno 5-6 godina lovac. Znači svi idemo zajedno u lov, znači nema nikakve primedbe. Pa žena lovaca aktivnih ima negde oko 30-ak. S obzirom da se manje odazivaju na te manifestacije baš zbog toga što nisu samostalne, a manje ih ima koji imaju podršku svojih supružnika i treba da imamo podršku glavnu od Lovačkog saveza Srbije, Lovačkog saveza Vojvodine, ali vidjet ćemo šta će biti kasnije. To je neka porodična tradicija i deda je bio lovac i mene je vodio kad sam bila mala u lov i meni to bilo jako interesantno i ja sam rešila da ja budem lovac. Nekad bude naporno nositi čizme koje su pune blata, koje su teške, ali stvarno, ako se nešto iskreno voli, ništa nije teško. Šta najviše voliš da loviš? Najviše, pa fazana. Njega sam najčešće lovila. Mada sad ove patke, lov na patke mi je baš bio interesantan, tako da to ću sad češće da idem. Najviše volim da lovim visoku divljač, divlje svinje, srndaće, a manje nisku divljač. Lovim inače zeca, ali fazana više. Te kaže dečku na sve to? Pa dečku je bilo prvo malo se iznenadio, ali mislim da je to možda i razlog što je sa mnom. S obzirom da imam lovac, ove, nema ništa protiv toga. Čudno mu je malo, mada ne protivi se. Ja se trudim maksimalno da i njega privolim, da i on bude lovac, pa vidjet ćemo da li će uspjeti u tome. Idemo u lov prvenstveno zbog druženja. Znači, to nam je prvo, a ostalo, ako ima ulova, ima, ako nema, opet je sve okej, okay. Važno je da bude druženje.